sabe tudo. Presvega, u borbi najbitnije je distanca. Šta to znači? Postoji 99% ljudi borbu doživljava kao razmenu udaraca. Da ću sad ja da udarim njega, da li će on mene. U realnoj situaciji Nemanja veći teži od mene 20-30 kila. Ako krenem u neku razmenu, vrlo verovatno da nemam gotovo nikakve šanse. Šta je bitno kod same borbe? Distanca. Ako se nađem na ovoj distanci od njega, negde na dohvat ruke, ako mogu ja da mu pitnem glavu ili on meni, ovo je distanca razmene udaraca. I ako krenem da menjam s njim udarce, kažu da je jedan od najboljih načina da budeš nokautiran, da kreneš na nekog drugog udariš. I ja krenem na njega na udarac, on mene pogodi, ćao. Veći, teži, jači od mene, generiše veću silu njemu, treba manje sile da obori mene nego što meni treba da obori njega. Koja je distanca gde sam bezbedan? Bezbedan sam od prilike ako su dve daljine ruke. Ako sam negde na između, ovde možemo se šutnemo na oko. Ako sam na dve daljine ruke, ovde ne mogu da ga uhvatim ni nogom, ni rukom, niti on mene može. Vidimo da je nešto, nemam pojma, ni ja visok, ali u tom slučaju verovatno je da će ruke njemu budu duže, pa će ta distanca dve ruke da bude malo veća. Znači, ovo je distanca gde sam bezbedan. Postoji još jedna varijanta gde sam bezbedan, dakle ovo ili sve što je više od ovoga. Razmite samo ako ima neko oružje da može da me rokne, to su već drugi slučaj. Druga distanca gde mogu da budem bezbedan jeste ovo, dakle klinč. Odavde sad, on možda može da pusti neki udarac, ali ti udarci, idem udari čak ovu ruku, neću gledam ovde da diže, pa ako mi udari to neće bude nešto jako. Šta ćemo da radimo kao prvu vežbu? Dakle, razumem ovo, ili sam što dalje od njega, ili sam što bliže. Kad je borba u pitanju, moj prvi zadatak jest da održim svoju bezbednu distancu, dakle, ove dve dužine ruke. To je moja bezbedna distanca. Moj drugi zadatak jeste da ovu bezbednu distancu od dve dužine ruke svedem na drugu bezbednu distancu, koja znači ovo. Sad ćemo da odradimo prvu vežbu, održavanje bezbedne distance broj 1, To ćemo da uradimo na sledeći način. Stavimo isti gard, ako je Nemanja stao u desni, odnosno u levi, desna noga napred, ja ću je staviti u isti gard. Probamo distancu, proverimo, to je to. E sad, kako se kreće? Nemanja ide ka meni, tako što će, vidi, da krene prednjom nogom napred, zadnja noga prati. Ja radim to isto samo suprotno, dakle moja zadnja noga ide nazad, prednja prati. I tu su. On krene, ja idem. Krene, ja idem. Krene, ja idem. Stajem od ovde negde, sad ja idem na njega, on prati. To. Obratite pažnju da uvek ovaj prikorak, odnosno otkorak, bude jednak. Ako Nemanja krene ka meni, ja moram da napravim isti korak koji pravi on. Ako se desi, imamo tamo. Ako se desi da on krene ka meni, a ja pravim manji korak, još jedno. Evo, ovde će već da me tresne. Ovo nije dobro. Dakle, uvek pravim isti otkorak koji ona pravi prikorak. Izmerimo distancu. To, krene. On krene, up, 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 i tu su. Uvek da sam bezbedan. Trudite se, povremeno proverite. Vremenom ćete da steknete osjećaj od prilike koja je to daljina koju treba da održite. Ajmo, ovo je vežba broj 1, posle idemo da kako distancu.